Pripremila sam 3 oprana patliđana i iseći ću ih na kolutove. Evo ovako ove debljine. I tako ćemo iseći sav patliđan. Isekla sam patliđan i sada ću uliti 3 jaja. Posolit ću jaja i umutit ću ih. Pripremila sam speltino brašno, umućena jaja i prezle. Prezle ću začiniti, dodat ću pola kašičice soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, dodat ću i kašičicu suvog organskog začina, a kako sam ga napravila ostavit ću vam link ispod komentara. I dodajem 40 g parmezana. Sve ću to promešati. Pripremila sam sve sastojke i jedan pleh od rerne obložen pek papirom. Isečen patliđan valjam u speltino brašno. Zatim u jaja. Malo ovako procedite, pa u prezle. I patliđan spuštam na pleh obložen pek papirom. I nastavljamo tako dalje da radimo sa ostalim patliđanom. I ovako pripremljen patliđan odnosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 35 minuta. I nakon 35 minuta pečenja patliđan je gotov. I evo poslužili smo naše patliđane pečene u rerni. Pogledajte kako fantastično izgledaju, hrskavi. Sad ćemo ih prepoloviti. Poslužite uz vama omiljenu salatu ili umak i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!